Na sceni Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis u Čačku odigrana je predstava U potrazi za Ljubicom. Ovo je drugo izvođenje pred publikom učenika osnovne škole Milica Pavlović koji su se na ovaj način oprostili od četvorogodišnjeg druženja i učenja sa učiteljicom. Radnja predstave U potrazi za Ljubicom odvija se na napuštenom brodu na kome gusari, koji su glavni akteri ovog komada, ulaze u razne sukobe. Postavlja se filozofsko pitanje kako otkriti tajnu ovog sveta, ali i to kako ga spasiti od svih nemilih stvari. Moja uloga je bila da sam ja Sovko i ja sam zapravo kapetan moje grupe dečaka. Kako je bilo dok si predvodio tvoju grupu? Bilo je dobro. U početku smo bili umorni zato što smo tražili preko cijelog ostrva sve i bilo je baš dobro. Nisam imao tremu na sceni. Kako je su publika, šta smatraš, na koju možda deo scene publika najviše odreagovala, na koji vaš deo? Na deo kad naš drug Dikos govori jedna je nesreća, samo jedna, a kamoli njih 10. Ja sam imao ulogu u ovoj predstavi Vako, koji i on isto imao ulogu kao što i Bogos imao, da pomaže kapetanu da pronađe Maribicu Ljubicu koja je znala tajnu kako spasi svet. Kako je bila publika, da li ste zadovoljni? Pa jesmo zadovoljni, ovo nam je drugi put da radimo ovu predstavu, da smo i već prikazali. Prvo smo i prikazali u osnovnoj školi Milica Pavlović i bili smo zadovoljni. Lenu, da li si ti imala tremu kada si zakoračila na scenu? Ne. Bila gusarka Natale, ta moderna gusarka. Kako je to moderna gusarka? Pa ja volim da se šminkam i fotografišem i ne volim da obavljam poslove na brodu. Ali kada treba pomoć mojim drugarima, ja sam uvijek tu da pomognem. Koja je bila tvoja uloga u predstavi? Moja uloga je bila kapetanica. Sada si bila kapetanica, da li je bila zahtjevna uloga? Pa jeste, ali ja sam po cijelo dan čistila dok niko nije htio da mi pomogne, ali kao što je već napomenula, ona pošto je pomagala svima kad su nevolji, ona mi je malo pomogla. Kako se predstava odvija, mladi glumci otkrivaju na sceni da niko ne može da kaže gde se krije tajna spasenja sveta, već da je ona u svim srcima, a da je najvažnije da budu otvoreni jedni prema drugima, pružajući podršku i razumevanje. Kao što Mihajlo Pupin kaže, to jest rekao je jednom prilikom, čovek je srećan onda kada da sve od sebe. Verujte mi, ja sam u ovom momentu mnogo srećna, moje srce je ispunjeno velikom radošću, zbog toga što je puno ljubavi prema ovoj divnoj deci, mislim da smo dali sve od sebe i oni su srećni jer su zaista bili na visini zadatka. Veliku pomoć u svemu ovome i zahvalnost dugujem mojim koleginicama koje su mi pomogle oko dekoracije, oko scenografije. Izuzetnu zahvalnost i pomoć su nam pružili roditelji, upravo roditelji ove moje divne dece, koji su uvek tu bili za svaku moju ideju i bili su podrška apsolutno, da kažem, u svakom nekom projektu, bilo da je pozorišna priča u pitanju ili recimo neki drugi izlet ili organizacija neke druge saradnje bilo koje vrste. U ovom komadu mali maturanti pokazali su da nisu samo dobri učenici, već i da se lepo snalaze na daskama za koje se kaže da život znače. Posebno zbog toga što su deca najstrožija publika, a mališani su glumce na sceni nagradili aplauzom i na ovaj način želi su zajedno da pošalju poruku da je u životu najvažnije negovati prave, a često zaboravljene vrednosti.